Stigle su mi dve nove stvari od Travis Scotta, pa hajde da se bacimo na unboxing. Prva stvar koja mi stigla jeste ovaj Travis Scott Dux i pogledajte kako ludački izgleda ovaj print napad. A kada okrenemo pozadi imamo natpis Travis Scott live from MetLife Stadium, One Night in Utopia sa njegovog koncerta. Iskreno, ovaj Dux je predan. Imamo ovaj patch na rukavu, imamo ovu etiketu unutra i materijal je jako topao. A da ne dužimo puno Duxu, idemo odmah na patike. U pitanju su Jordan 1 Low Phantom, pa hajde da vidimo, ovo je LJR verzija. Kada otvorimo unutra, nalaze se naravno patike koje izgledaju prelepo i dobijete dva para rezervnih pertli, ali unutra dobijete još neke poklone. Pokazat ću vam patike ponovo, ali hajde da se bacimo na ove aksesuare. Dobijete ovu Travis Scott bandanu i ja sam dobio dve iz nekog razloga. Ako mene pitate, iskreno jako cool stvar. A evo kako izgledaju same patike, detalji i materijali su perfektni. Hajde sad da ga uporedimo sa PK verzijom. Ne mogu više ovo. Ko je moj veliki fan zna da već imam ove patike. Evo kako izgledaju LJR-a, kako izgledaju PK, jedna pored drugih. Iskreno, nema neke velike razlike, tako da šta god uzmete nećete pogrešiti. Nike logo napred je isti, pozadi ove vez je jako dobar na oba para i sa strane maltene da ne možete nađete razlike. Iskreno, pišite mi u komentaru da li ste vi veći fan Travis Scotta ili možda ovih Tijanova. Ako želite da kupujete s istog agnjeta kao ja, znate da se nalaze linkovi u opisu profila. I dobijate $200 kupona.